Za muke meštana čije su kuće odnela klizišta ili ih ugrožavaju, nazire se rešenje. Novac za te namene je izdvojen. 8 miliona za klizište u seoskom području i 12 miliona za klizište u gradu. Reč je o klizištima u ulici Partizanski kurira u Gabrovcu, Krušcu. Ugroženo je nekoliko kuća, a na tri kuće u ulici Partizanski kurira još od maja prošle godine stoji zabrana stanovanja jer je građevinska inspekcija procenila da kuće nisu bezbedne. Najpre ćemo uraditi ono što je potrebno u projektnoj dokumentaciji, a ovim obezbeđivanjem novca u budžetu, ukupno 20 miliona, moći ćemo i da intervenišemo na tim terenima. Znači, ovo je način da po prvi put, pošto takve pozicije ranije nismo imali u budžetu, da shodno budžetskom poslovanju možemo da reagujemo u ovakvim situacijama. Izgleda da je konačno nađen i način i za vodosnabdevanje u Belotincu i okolnim selima. Gradsko veće dalo je saglasnost za priključenje na Niški vodovod i rekonstrukciju i izgradnju dela regionalnog vodovodnog sistema Pusta reka. Ukoliko Skupština grada usvoji ovaj predlog, stvorit će se uslovi za trajno rešenje ovog problema. Projekat za ovu investiciju biće završen juna, a meštani će moći prve radove da vide već na leto ukoliko sve bude kako treba. Neki rokovi koji su dati za izradu projekta, to bi trebalo da se desi vrlo brzo do kraja maja, a nakon toga je u rukama našeg javnog komunalnog preduzeća Naisus da oni s pomoć svoje mehanizacije urade to što se očekuje kada su u pitanju ova sela, a ovo kada je u pitanju rekonstrukcije vodovoda u Belotincu, to treba da uradi opština Doljevac. Dinamika izvođenja radova zavisit će od pravno-imovinskih odnosa na trasi gde treba da prođe vodovodna mreža. Podsjetimo, meštani Belotinca, Knežice, Ćurline i Perutine u više navrata su blokirali nišku deponiju tražeći zdravu pijaću vodu i trajno rešenje za ovaj problem.